Porodica Radosavljević prva je od 10 porodica koje su dobile ključeve od novo izgrađenih kuća u naselju Gaj. Izgradnja kuća počela je na Vidovdan, zahvaljujući sredstvima Blic fondacije i TV Prva. U poplavi kuća i sve što je bilo u kući. Srušila se, nema ništa od nje, ostala samo livada. I sad smo za uzvrat od države dobili ovo. Dobili smo drugu kuću nameštenu, tako kako je, odlično. Nisam se ni nadala da će biti ovako opremljena. Kuća je prelepa, stvarno. Ima spavaća soba, još jedna manja od aparata električnih, ima sve. Kupatilo je odrađeno, nameštaj, evo vidite i sami. Prelepa je kuća i mnogo smo zadovoljni. Obrenovačkim porodicama ključeve novih kuća uručio je premijer Srbije Aleksandar Vučić. Pre nekoliko meseci kada smo se ovde našli, dogovorili smo se da ove radovi budu uspešno i brzo završeni, bez obzira na činjenicu da nije postojala pre svega sekundarna infrastruktura. Uspeli smo sve da završimo. Zahvalan sam ljudima iz Blica i Prve što su dali novac, uložili novac, izgradili kuće. Zahvalan sam državnim organima, dakle od grada do Elektromreža Srbije koji su izgradili sekundarnu infrastrukturu i pomogli da ovi ljudi dobiju kuće. Reč je o 10 kuća, jedna je od 80 kvadrata, 9 je od 60 kvadrata. Jedna porodica je tročlana, 7 porodica su dvočlane i u 2 domaćinstva će živeti po jedna osoba. Premijer Vučić podsjetio je da je u Obrenovcu do sada podeljeno 5600 rešenja za nadoknadu štete i da će do 6. decembra biti izgrađeno još 39 kuća iz donacija Ujedinjenih Arapskih Emirata i Kuvajta. Mislim da onoliko koliko smo mogli, ja znam da to nikada nije dovoljno i znam da ljudi uvek očekuju više od onoga što država može, ali država je učinila onoliko koliko je mogla. Kad bude mogla više i daće više u skladu sa svojom snagom, čini mi se da smo ozbiljno i odgovorno pristupili poslu, gledali da pomognemo svakome koliko je to bilo u našoj moći. Uveren sam da i u narednom periodu ljudi kada budu bolje sagledali i kada ova francusko-kineska ili kinesko-francuska kompanija bude zaposlila sve ljude o kojima smo pričali, siguran sam da će Obrenovac za godinu dana ili godinu i po dana biti bolje i lepše mesto za život. Upravitelj Blic fondacije Jelena Drakulić-Petrović ovom prilikom naglasila je ulogu medija u pomoći svima onima koji su ne samo u Obrenovcu, već i u drugim gradovima izgubili sve u majskim poplavama. Danas se podsjećamo da u našem poslu ništa važnije nije do toga da pored informisanja probudimo solidarnost i ljudskost u svakom od nas i učinimo sve što je u našoj moći da živimo u boljem i humanijom društvu. Čovek nije uništen onda kada je igrom sudbine ili ćudi prirode stradao. Uništen je kada je zaboravljen od drugih i ostavljen sam. Na prirodu ne možemo uticati, dok humanost zavisi isključivo od nas. Pozivu Blic fondacije najpre se odazvala TV Prva. Posebno bi se zahvalio Teodoru Kirjaku, vlasniku Antena grupe, koji je donirao značajna sredstva, Ivanu Ivanoviću, koji je od prvog trenutka bio u ovoj akciji. Zahvalio bih se svim poznatim ličnostima i članovima vlade koji su učestvovali u ovoj akciji i naravno svim našim sugrađanima koji su svojim pozivima ovo omogućili. Kao što znate, Prva televizija je kroz emisiju Radna akcija sagradila 12 kuća za ljude iz poplavljenog područja i mi nećemo stati u ovoj akciji jer naš motiv je veliki i vrlo ga lako objasniti, a to su ove kuće koje su ovde ispred nas. Aleksandar Vučić obišao je i neke od porodica koje nisu krile zahvalnost i sreću što na pragu zime imaju novi krov nad glavom. Pa imaš sve sve? Jel imaš? Kako se to retko u Srbiji čuje? I više nego što treba. Ima taman, a bit će i više u budućnosti. Dolazeći 28. put u Obrenovac, premijer je sa gradonačelnikom Beograda obišao i radove na obnovi nasipa na Perilu, koji su počeli pre mesec dana. Gospodin Čučković i ja smo bili ovde i rekli smo da ćemo da u nekoliko nedelja završimo radove na obnovi ovog nasipa. Kao što vidite, to obećanje smo ispunili. I ono što je bitno za građane Obrenovca je da je ovaj nasip sada čvršći, jači i stabilniji nego onaj prethodni i da su sada slojevi gline ne samo na spoljnoj strani nasipa, nego na unutrašnjoj strani nasipa, što znači da ćemo sigurno uspeti u narednom periodu da u slučaju da se dese poplave ponovo da se neće desiti, ono se desilo u maju mesecu ove godine.
Srbija vode rade i na drugim lokacijama gde su poplave uništile nasipe i obalu utvrde. Ono gde smo nezadovoljni, gde mora da krene odmah da se radi, to je Lazarevac. Radi se ponovo Tekija, Grabovica, Krupanj, pre svega i Kržava i Bogoštica, naravno i Likodra, Smederevska Palanka, Paraćin. Mislim da sve to ide dobro i da ćemo biti spremni za zimu. Vidite koliki je ovde sloj gline, tako da nema bojazni za zimu i uveren sam da će biti dobro. Prema rečima gradonačelnika Beograda, u sledećih nekoliko nedelja biće završeni i radovi na nasipu kod Kajak kano kluba.